To 27 sata može snimati. 10.000 slike može snimati. Brate, dođi, priđi ti. Dođi. Eto moj divljak odnosno ovo. Nemoj koliko surlo ima već i koliko uši nekako šire ima i drugačije. To mu dobro što ne bodeš online. Ej, vraća se, to mi sviđa. Znači... Znaš koliko je ovo? Koliko li ima kila? Miješ za 200 kila, a? Onda moje bate 260 garantujem. Moj je ogroman čovječe, znaš koliko? Ali veruješ da za još pola već. Ali u obor čuvan za to. Iz koncentrat ranjen stovljenici svinje. Zaobilazi ga, brate. Vidim da ga zaustavi. Zaobilazi ga. Pogledaj, sve na jedno mjesto serve. Ma će ga uvatim, da zaustavim. Šta, snimanje? Aha. Možeš slobodno.